Veliki pozdrav svima, moje ime je Kovalska i dobrodošli u moj novi video. Danas igramo Kovalska, ne znam da li si znao. Naravno, Cile je tu, pozdravljen je. Ovo je jastuk, pošto na, na video izgleda čudno, ali ovo je jastuk koji je on uglavio među nogama. Ali to nije ni bitno za ovaj serijal, nego... To nije bitno, zato što Cila je uvek tu da nam pokvari video, da jednostavno pokazuje svoje prljave čarape i tako dalje. Usisala sam danas bukvalno, ali nema veze. Danas ćemo da igramo Cats and Dogs. Zašto sam izabrala da igramo Cats and Dogs, a ne neki drugi serijal? Zato što će u ovom serijalu da se desi nešto magično, a desit će se to da ćemo... Da će naša Rose, gde je Rose? A gde je Đokica? Evo je Rose. Ovo nije serijal sa Đokicom. Naša Rose, pogledajte kako izgleda kao burence. Naša Rose će da dobije, kučiće. Jel ona trudna? Jest. Da, ona je trudna i ona će da se porodi uskoro. Tako da će ovo biti jedna veoma zanimljiva epizoda. Da vidimo gde je naše dete. Dete je gladno. Tako da ćemo morati da nahranimo našu Patriciju. Ovako da stavimo ovde, give food to Patricija, daćemo joj ovo, ona to voli i jednostavno bolje da idemo sa nečim što znamo da ona to voli. Tako da, evo ovako, stavio je on tu hranu, ide sada po nju, da ne bude gladna. Ona je Rose, morat ćemo i Rose da damo malo pažnju. Ovdje ćemo da stavimo ribice, evo zlatnu ribicu ćemo da kupimo, ovdje da imamo u akvarijumu, glu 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 glu. Glu, glu, glu. To je, tako kaže ribice. Ne znam da li ste znali, ali tako kažu ribice. Ovako, da li imamo hranu za danas? Nemamo. Naš kuvar nije napravila ništa. Tako da ćemo, naš kuvar nije napravila ništa. Je, divna gramatika. Ovako, da očistimo svu pokvarenu hranu. To nam definitivno ne treba. Da vidimo šta je ona kaže, možemo da izvadimo odavde, da može da se igra sa kučićima. Naša divna Patricija, ovako. Let out. Da vidimo gde nam je Rose. Evo je Rose, gde je ovde Rose? Gde je Rose? Evo je, tu se igra. Pa gledajte kako je pufnasta sada, vidite kako je ona debela. Ajde malo da se družimo sa Rose, da se igramo. Da je mazimo i tako dalje, zato što će ona uskoro da dobije kučiće. Evo, izvadili smo iz ove stolice. Čekaj, on je umoran. Dobro, Oreo, tamo dole mačka. A da vidimo, je li može malo da se igra sa Oreom? Gde je Oreo? Mjau, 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 mjau. Evo, mala devojčica neka... Šta je s mačkom? Šta je sad zapucala? Jao, bože, ovo me najviše nervira. Evo, pogledajte ovo, ne može mačka da se pomeri. Kaže Cila, ako niste čuli, Cila kaže, smonila se zato što se ne zove Đokica. Ali čisto sumnjam da je to pravi razlog. Gde je Oreo? Evo je. Evo može dete da se igra, da mazi Oreo. I da ovako da se maze, da se druže i tako dalje. Gde je on? Evo, jel se igra sa kučetom? Evo, ona otišla, jao, pogledajte ovo, ovo je epsko lenja kuće, pogledajte ga, ja samo spavam tu, tako sve radim, to samo spavam. Da vidimo gde nam je Emilija je gladna, tako da ide da jede, ili šta, gleda dete, tako da možemo da od butlera naručimo da napravi... Da napravi neku klopicu. Evo, ona će da napravi neku klopicu. Dok ja posmatram devojčicu. Evo, ovako možemo da zagrlimo devojčicu. Dok se ona igra sa mačkom. Evo, ovako. Dok nam butler ne napravi give drink. Evo, na primjer, piće ćemo da je damo. Da vidimo da li će porasti ovako, to nas zanima sada, ali dobro, to ćemo vidjeti u daljim epizodama. Trenutno je jesen, kao hladno je i sve to. Napolju je lišće opalo, to bi trebalo da se počisti, pošto je ovo stvarno strašno. Trenutno pogledajte cveće kako je požutelo i sve, ali lišće je baš fantastično. Pogledajte kako je sve lepo, tako žućkasto, baš je super.
Evo ovako, da vidimo gde nam je naša Emilija. Evo tu je, a njemu se spava. Lukasu se spava, ali mogli bi oni malo da... Jo, šta je s mačkom? Mačka je nešto je nije dobro. Ovako mogu malo da pričaju, ali evo, mački nije dobro. Uf, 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 uf. Ajde, idi ti spavaj. Čekaj, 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 gde smo? Ovako, u WC. Onda ideš da se okupaš. Dosta pričanja, idi okupaj se. I posle ideš na spa... A! Gde je Rose? Gde je Rose? Gde je Rose? A, uskoro ćemo dobiti male kučiće, uskoro ćemo dobiti male kučiće, uskoro ćemo dobiti male kučiće. Ajde ovako, wake up Rose, wake up Rose, wake up Rose, ajde, ajde Rose. Treba da dobije male kučiće. Ovako, da li je moguće ovako nekako, ne znam kako, ne znam da li možemo da je odvedemo kod veterinara ili šta god. Šta vi mislite, da li treba nešto ili će samo jednostavno da se stvore mali kučići? Ja mislim da će da se samo stvore mali kučići. Ne znam, vidjet ćemo. Ova je gladna. Da li nam je napravila? Ovo kuće se boji. Jo, bože, bože, svašta. E, idem ja da jedem. Ovo je ostalo nebitno. Gde mi je Rose? Moram da pratim Rose. Šta će se desiti? Ona hoće da se šeta. Ne možeš da se šetaš sada. Takvom trenutnom stanju. Znači, još da se porodiš negde usput. Bože. Ajde, gde je Rose? Rose, samo pratim da se nešto ne desi ili šta god. Mačka mi je bolesna trenutno. Mačku ćemo morati da popravljamo. Šta kuče radi ovo? Ovo kuče malo nije normalno. Ali dobro. Evo ga on. Pije kafu još uvek. Jao, bože. Idi spavaj. Idi spavaj. Ostavi kafu. Kafa je nebitna. Spavanje! Je! Gde je ona? Hoće malo da se prošeta. Zašto je upala? Upala je, bukvalno je upala. Strašno. Ova jede, krka, tako. Uskoro ćemo imati i malu bebu, i mačku, mislim, mačku. Imaćemo dva velika kučeta, imaćemo male kučiće. Zašto se svi plaše ovoga? Jao Bože, kako mogu da ih smirim? Znači, neću preko cijele zime da oni bukvalno stalno kukaju kako se plaše ovoga. Uf, zamislite cijelu zimu ovako kučići da mi se tresu od straha zbog, ne znam, ajde ovako, da dresiramo, da ne sme da laje. Evo ovako, da ga, čekaj, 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 dobili smo kuće. Stvarili su se kučići. Ovako, you just gave birth to a puppy, what would you like to call him? Okej, dobili smo dečaka kuće. A kako ćemo da ga nazovemo? Ovako, Herman nećemo, to je bez veze nekako. Red, glupo je, zamislite da bude plav. Truman nećemo, ovo ne znam ni da izgovorim. Buddy, evo može da se zove, ne, zvaće se Buggy. Buggy. Bukvalno ovako, Buggy. Prezime neka bude njihovo, ne znam ni koja je Sel. Mislim da je Sel. Ime prezime. Tangadang! Dobili smo malo kuće! Ja, pogledajte kakvo je! Ja, i vidite ga! Ima crveni nosić! Samo jedno kuće je dobila. Pa dobro. Said dog also they can take care of for a time. Ne, nećemo tako. Da ga pomazimo, da se upoznamo sa ovim malim kučetom. Pogledajte što ima šapice. Ja ovo zovem, pogledajte ga. Gde? Gde, vidite ga. Kako je sladak, vidite. Ja ove šapice zovem čarapice. Ja, vidite kakav je tigar. Ovaj naš bagi je baš tigar. Pogledajte, ja, kako je slatko. Čekaj, čekaj, čekaj. Rose is hungry. Rose, imaš da jedeš, opušteno. Ja, bože, kako je slatko kuče. Ovo, zašto naš butler ne čisti? Gde nam je butlerica? Butlerica verovatno spava. Ili tako nešto. Assign task. Možda bi trebalo ovako. Butler, assign task. Gle je. Gle je.
Gde je responsibility stop cleaning? Zašto ne očisti ovo? Mene to zanima, ali dobro, evo ga čisti dole. Ja mislim da sada čisti. Uf, trebalo bi da ja odvedem, čekaj, use. Ovako, ovo ćemo fill. Evo, Rose laje zato što nema hranu. I ovaj je oterao mačku. Zašto je oterao mačku? Alo, ne smeš da oteruješ mačku. Jao, mačka mi... Idemo mačkom. Sa mačkom moramo da idemo kod veterinara. Znači, trebalo je Lukas da ide, zato što ona ako mi se porodi negde usput, ostaće mi mačka kod veterinara. Tako da, moram mačku da vodim. Ajde ovako, gde ćemo da idemo? Hoćemo na našu veterinarsku kliniku ili ćemo kod konkurenata? Ja mislim da je bolje kod konkurenata nego da ja sad tu popravljam svoju sopstvenu mačku. Da popravljam mačku kao da sam, da je, ne znam, automehaničar. Mislim, bože. Evo ovako, idemo tu kod veterinara da nam popravi mačku, zato što naša mačka povraća i ima vrtoglavicu, tako da vidjet ćemo šta je, od čega je bolesna, šta je uradila, ne znam. Možda se sad samo jednostavno iznervirala zato što ima više kučića u kući nego mačaka, ali dobro. Biće još jedno dete, tako da će to biti baš interesantno i biće jako, jako teško igrati ovaj serijal, ali u svakom slučaju biće veoma, veoma, veoma zanimljivo. Idemo da prijavimo mačku za lečenje. Ovako. Mjau, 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 evo sad ćeš, nemoj da kukaš, kuku tebi. Evo ovako, prijavili smo se. Evo, uskoro će da dođe. Evo, ovaj ima buve. Vidite ga kako iskaču buve iz njega. Bukvalno iskaču buve iz njega. A ona u ovoj odeći, mislim da je baš ne pristaje jednoj ovako trudnici da ide u ovakvoj odeći. Ali dobro, promenit ćemo garderobu. Mislim, napolje je toplo, je li tako? Tako da... Ovako, outfit, change outfit. Da li imam još neki komad odeće ili nemam? Ovo je za spavanje, ovo je za žurke, ovo je za bazen. Evo ovako. Haljinicu. Tako. Gde nam je Oreo? Čekaj, čekaj, gde, na kojim stolu je? Ajde, Oreo. Ja vidim to ove što ima uključene. Što mu sijaju bukvalno žabice. Meni se čini da nam se Oreo malo ugojila. Ne znam za vas što vi mislite. Ali mislim da se baš ugojila. Tako da, evo Oreo. Ui, sada će da te izleči. Ovaj bosonogi doktor. Tako da sad ćemo da vidimo šta... Mjau, mjau. Evo, povraća, uf. Da vidimo šta je loše sam... Evo, skupi tretman. Da rešimo. Mada nije pisalo šta je mački bilo. Sorry, možda i jeste dok sam ja kliknula odmah da je skupi tretman da uzmemo. Viću. I sada će nam mačka... Jel bolje sada već? Evo ako ha, gde je zagrlimo? Da joj pokažemo da jednostavno možemo i da je se instagramišemo zato što je bila kod veterinara i da je slikamo kako je bila kod veterinara. Jo, pa gledajte vi te klempave uši. Ovako ćemo da je slikamo da se... Ovo je mnogo smešno fotka, ovo je mnogo smešno. Čekaj da se vidi i šapice. Ovo je mnogo čudno. Ovako. De, evo, kod veterinara smo kao... Ui. Ovako. Dobro, ovako idemo sada kući. What's wrong? Da vidimo šta je sad nije u redu. Šta sad nije u redu sa mačkom? Ajde, idemo kući. Idemo kući. Pick up. Pick up. Ajde, pick up i idemo kući. Dobro, ova se nije porodila. Idemo sada kući zajedno. Ajde. Čekaj, zašto je mačku ostavila kod veterinara sada? Kako uopšte s mačkom možeš otići kući? To mi nije jasno. Jel mi sad mačka ostala kod veterinara ili šta? Ovo je sada pitanje onako za razmišljanje.
E sada ćemo da vidimo, još će ona da se porodi, da vidimo da li će dobiti dečaka ili devojčica, to će biti interesantno. U Simsu imate dosta sajtova koji vam pišu bukvalno šta možete uraditi, na primjer da biste dobili devojčicu, dečaka, da li da jedete ovo ili da jedete ono, da biste dobili blizance, šta treba da radite i tako dalje. Tako da ima dosta zanimljivih stvari. Tako da, evo, ja ću sad malo da se igram sa ovim kučetom, zato što sa ovim kučetom se nekako nisam igrala baš puno. Tako da možemo da ga ovako da ga izmazimo. Evo, ova čisti. Lukas je mogao da uzme, ja ću da odem, čekaj. Ja ću da odem da uzmem da jedem, ako ovo nije se pokvarilo, nije. Ja ću da uzmem da jedem. Posle toga odoh da spavam. Da vidimo da li nam nešto detetu fali. Jedino što će trebati da ide u WC, ali ovako ćemo staviti. Devojčica na WC. Idemo da se naučiš da ideš da koristiš WC šolju. Joj. Evo, gdje nam je Buggy? Evo ga Buggy. Pogledajte vi Buggy kako je sladak. Pogledajte vi ovo. Ja sam Buggy, ja sam mali Buggy. Ne vidim se baš dobro, ali ja sam Buggy. Pogledajte vi kako sam ja ružan. Jo bože, presladak je. Bukvalno je presladak. Prođemo za nju. Ona je prioritet trenutno. Mora da nauči da koristi WC šolju. Evo, ona može da koristi sama, ja mislim sada, WC šolju, ali dobro, vidjet ćemo i dalje. Neka joj pomaže sada malo. Posle toga da vidimo da li nešto treba. Neće trebati za sada ništa. Tako da ćemo, ne gore bre, idemo dole, idemo i mi da jedemo, pa možemo da se družimo sa kućetom, ovim novim malim kućetom, da vidimo ovi tanjiri, sve ostalo, tako nekako, ne znam, bukvalno je sve cijela kuća u haosu, ali dobro, može posle da vežba malo Lukas, ali bitnije je da se sve postigne, bitnije je da se nahrane kućići, da svi budu zadovoljni. Evo, ona bi da ide da se šeta, joj, neću stići sve da prošetam. Znači, ovolike kućiće, ovoliko decu, to nema šanse. Možda da li može Butler da prošeta kućiće? Trebalo bi da naprave novi zadatak, kao novi posao, jeste šetač kućića u Simsu. Tako da ja mogu da se zaposlim kao šetač kućića. Možemo da pričamo, na primjer, sa njom. Be friendly to Buggy. Moraš da budeš dobar prema Buggy-u. Buggy je dobar. E tako. Možemo da, evo, da mazimo ovog našeg Buggy-a. Možemo da pričamo sa njim. Jo, vidi kako je mali. Jo, ovdje se pokvarila kafa. Možemo da ga zagrlimo. Jo, vidi ih kako se igraju. Jo, vidite ih. Jao bože, kako je ovo divno. Kako je ovo divno. Evo, on je uzeo... A, šta se sad dešava? Ne. E. Kliknula sam E. Ne. Jao bože, milice. Ne znam ja ovo da kontrolišem sve. Tako da... Ako, htjela sam da napravim jednu lepu scenu. Pogledajte vi ovo. Ma, ja sam mali Buggy, ja sam mali Buggy, ja ništa ne razumem šta mi pričate vi to. Bože, svašta. Ja ću da se igram, ja vidite kako je sladak, jao bože. Čujete glasić? Ne znam da li možete se čujete ili ne, ali mnogo je slatko. Evo da mu damo da jede. Call pet to eat, evo ga Buggy neka jede. Feel all. Ovako. Ovo možemo, zovemo call pet to eat mačku. Ovdje možemo call pet to eat piksela. I ovdje možemo call pet to eat call pet to eat rose. E tako. Joj, on se nikad neće naspavati. Ajde, jel mačka jela? Ne znam. Ali on bi mogao da ide u WC i da ode da spava konačno. Znači, imaju ovdje teretanicu. Gdje nam je Emilija? Emilija isto ode da spava. Čekaj. Klikni na sleep lepo. Sleep. Šta? Ja se ona to upiškila. Kuku majku, šta je ovo? Šta se ovdje desilo? Šta se ovdje desilo? Ko zna? Da vidimo.
Ona spava, kučenca nam spava i ja vidite vi tu krznenu malu lopticu. Bukvalno se ne vidi. Evo, pogledajte, ovako odzumiram i ne vidi se nikako. Tako da, svi će sada da spavaju. Ja se nadam da će svi da spavaju. Mislim da neće baš svi da spavaju. Ona će da se porađa. Tako da ćemo sada da vidimo da li ćemo imati devojčicu ili dete. Ili dete. Bože, bože, bože. Evo, ako stand alone, neka ona ide sama u porodilište. Ajde, idi, idi. Išiš, išiš. Da vidimo da li će imati devojčica ili dečaka. Ovi neka spavaju svi. Da sačekamo da se ona vrati. Tako da vidimo šta će tu biti dok se ona vrati. Dan, dran, dan, dan, dran. Dobili smo dečaka! Tako da one slike, odmah da naglasimo, ne predviđaju. Tako da to je dobra stvar. A kako će dečak da nam se zove Marlon? To je glupo. Lamar, to je bez veze. Johan, Quincy, to mi je nekako ženski. Herman, brate, ne može Herman da bude ime i za kuće i za mušku osobu. Mislim, možda može, ali ne veze. Tyrone, Rudy, Ellie, Dax, Alton, John, Warren, Dylan, nešto, Art, Koti, Sel, to bi bez veze zvučalo, Vikram, Alton, Karl, Adolfo, to je kao Hitler, Melvin, Jason, Brian, Walker, Maxwell, Irvin, Ted, evo Ted, neka se zove Ted, tako da, full house! Evo, trenutno imamo punu kuću. Maksimalno je osmoro ljudi, ja mislim, u Simsu. Tako da, mislim, osmoro liko, osam likova, šta god. Tako da, gde nam je beba? Gde nam je beba? Evo ga, tu su stavili, tu je stavljen krevetac. Čekaj malo ovako da pomerimo. Da možda se ulazi u prostoriju. Ovako da stavimo ovde. I kliknut ćemo odmah da odraste. Čekaj da vidimo koliko je naša devojčica stara, da li njoj možemo već da pravimo jaj, Rose što se brine, jaj, ovako, feed, breastfeed, ajde, brzo, brzo, a evo ovaj već nahranila, jaj, dobro, Butler nas je preduhitrila, tako da, sada ćemo odmah da odrastemo dete, da vidimo kako izgleda. Ovako možemo da pričamo sa detetom, da ga malo zagrlimo, da ne znam, da bouncujemo, da pravimo smešne face i tako dalje. Da ga jednostavno animiramo. I da vidimo kako će naše dete izgledati kada ipak malčice odraste. Ovako change diaper da bude ovaj čisto dete. U potpunosti. Mislim da će, evo ga. Novi skill je dobila. O, spava. Spava dete sada. Ajde, idemo da se prošetamo. Malčice. Pet care. Ne, nema šanse. Pašću trans. Pašću u nesvest, bukvalno. Tako da, idemo da spavamo. Šta se plaši sada? A, i ovaj se plaši. Jo, bože, kakvi ludi kučići. Ajde, spavanje. Svi spavanje. Spavanje. Iš, Rose, spavaj tu. Š, spavaj. Jo, evo dete ustalo. Joj, ajde, iš, ustaj. Promeni pelene. Brzo, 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 brzo. Tako, brzo. Sada će ovako malo da ga zagrlimo. I ostavimo, ne, ajde odmah da poraste. Age up, da vidimo kako će izgledati. Gde bismo mogli da stavimo još jedan ovako dečiji krevetić? Možda bismo mogli gore negde, nemam pojma, nije vidjet ćemo. Joj, vidi kako čenzor za trčkara. Joj, prasladak je. Šta? Jeste vidjeli šta se desilo? Jeste vidjeli onaj lik? Ja ne znam šta je to bilo. Kakav će Ted da bude? Možda bude wild. Ne, to bi bilo previše. Da istražuje možda. Silly, independent, charmer. Evo ovako će da bude. To će da bude Ted. I jao, pogledajte vi tu odeću. Pa to je preslatko. Jo, ne smeš da je budiš. Ne smeš da laješ. Ne smeš da laješ. Prvo dete da nauči da priča kao i hoda i sve to. Ne smeš da laješ. Probudit će devojčicu. Ne smeš da laješ. Moram da ga naučim da ne sme da laje.
Ja, vidi kakav je. What's wrong? Da vidimo. Jel naučio da ne laje? Ma ne, on samo ide i laje. Samo laje. Boli ga uvo. Bukvalno ga boli uvo. A plaši se vatre. Calm down, buggy. Calm down. Ajde, smiri se, smiri se, buggy, smiri se, buggy. Zašto je sad iznerviran? A, možemo da stavimo ovako dete da se igra sa ovim malim kućetom. Malo kuće, malo dete, šta god. Evo ga. Jel to ona ostarila? Čekaj, da vidimo zašto laje. Jo, i tebe moram da naučim da ne laješ. Ne smeš da laješ. Gde su kučići? Šta je ovo? A ću ugasiti ugovance. Pa gledajte, ovdje ima iza njega. Ne smeš da laješ. Ne smeš da laješ. Evo, on je naučio da ne sme da laje. I još samo ovog malog da naučimo da ne sme da laje. Pa gledajte njega. On samo trči napolje, trči unutra, trči napolje, trči unutra. Strašno. Šta? Ovi su se nešto družili kao... Ona je baš izgledala creepy ovdje kada je bila ispred ovog za dete. Znači, to je bilo strašno. Gdje mi je kućence? Evo, ovi mali mogu da se igraju. Malo kuće, malo dete. Mogu da se igraju. Gdje mi je kuća? Evo, i Buggy je naučio da ne sme da laje. Evo ovako, ćemo sada da ih vidimo, njih dvojicu kako se igraju. Pa gledajte ih. Kako slatko. Pa meni je ovo preslatko. Zašto ti piksele sad ljubomorišeš? Strašno. Evo ih. Vidi, znači, tu mi smo mali, mi smo ovdje najmanji. I piksel ima svoje veliko debelo dupe koje je stavio tu. Strašno. Ljudi, eto, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Iskreno se nadam, to mi je bilo zanimljivo. Koliko je bilo zanimljivo i meni. Znači, ja ovo bukvalno mogu igrati doveka. Ovo je toliko interesantno da je to neverovatno. Mogu da gledam neke videoklipove za decu, na primjer. U svakom slučaju, hvala vam mnogo na gledanju. Ukoliko vam se dopao ovaj video, obavezno ostavite like. Ukoliko vas zanima gdje sam i kako sam nabavila Instant Gaming i sve dodatke, imate link Instant Gaming. I kako sam nabavila Sims i sve dodatke, u pitanju je Instant Gaming, imate link dole u opisu. Ukoliko vam se dopao video, obavezno ostavite like i mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Do tada, bye! Nije sve... Jesi se ugrejao?